Što se tiče, znači, odeljenja za vanje stacije u Pirotu, odnosno vatrogasnog spasilačke čete koja se sastoji iz vatrogasne vode u Pirotu i vatrogasnog odeljenja u Dimitrovgradu, Babušnici, Bijeloj Palanci, možemo reći da je stanje uobičajeno, znači, bez obzira na povećani broj, na povećanu temperaturu, nemamo povećani broj intervencija u odnosu na isti period prošle godine. Shodno tome možda je i činjenica ta da smo preventivnim radom pre svega preko rada odeljenja za vanredne situacije i policijskog uprave u Pirotu koja je blagovremeno dala saopštenje za javnost i upozorila na opasnost od izbijanja požara, a samim tim i na posledice koje se jednim takvim požarom nanose, kao i na to da će vinovnici, odnosno učinioci takve situacije biti kažnjeni, možda je doprinulo tome da stvarno za sada nemamo takvu situaciju. Naravno, preventivno su delovali i opštinski štabovi za vanredne situacije svojim saopštenjima, tako da su prosleđeni dopisi svim mesnim zajednicama na mogućnost nastanka požara, tako da je sve to uticalo da, kažem za sada, stanje bude stabilno, odnosno uobičajno. Praksa je pokazala da obično i do trenutka dok se završi, znači, žetva i vršidba, mi nemamo povećani broj požara na otvorenom prostoru, međutim, iza toga tek nailaze problemi kada ljudi počinju da pale strnjiku, suvu travu i onda budemo u situaciji da dođe do povećanja broja požara. Shodno tome, preduzeli smo, znači, sve te preventivne mere da pre svega apelima, ali i blagovremenim obaveštenjem i zajedno sa policijskom upravom, odnosno adekvatnim službama, pratimo stanje na terenu i ne dozvolimo da budu požari kao što su bili 2007. i drugih godina kada su bile povišene temperature. Osim toga, ono što je, znači, veoma bitno, to su da smo držali određene sastanke sa odgovarajućim predstavnicima. To su pre svega bio i predstavnici javnog preduzeća Srbija šume, gde smo dogovorili zajedničku aktivnost, znači, i preko preventivnog delovanja, a i ukoliko dođe do požara, represivnim delovanjem, odnosno zajedničkim učešćima u akcijama gašenja požara, s obzirom da javno preduzeće Srbija šume raspolaže određenom opremom i opremljenim ljudima koji se uključuju u akcijama gašenja požara. Naravno, tu su javno preduzeće Komunalac, koji je vodovod, koji se brine pre svega za snabdevanje vode i za u određenim slučajima, znači, pomažu u akcijama gašenja požara. Ono što je isto, ovako da kažemo, značajno, to je da smo uspeli zajedno sa opštinom Babušnica, znači, razumevanjem predsednika opštine, da se nabavi jedno polovno vatrogasno vozilo za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Babušnici. To je jedna, da kažemo, cisterna, navalno vozilo sa duplom vučom. To je apsolutno odgovara terenu koji je u Babušnici, tako da će stoji, znači, samo formalno, da kažemo, preuzimanje tog vozila, inače ono je plaćeno i oko registracije ostalo, mislim da će to u dogledno vreme biti urađeno, tako da u tom smislu i ta mobilnost i spremnost vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Babušnici će biti sigurno povećana.